Pa da, mislim da smo ovom pobjedom dosta toga rešili, ali opet ovo je samo jedan korak do ostvarenja sna. Mislim da ako ovo shvatimo kao trijumf, nismo pobednici. Totalno je sve jedno da ćeš biti ispati u polufinalu ili u finalu. Ja smatram da sad nam prestoji jako teška strana ove lige. Trebamo dosta da se odmorimo, da krenemo, da smirimo emocije i da krenemo najbolje što možemo, da ne dozvolimo da opet kao i u polufinalu krenemo sa nekim minusom. Eto. Pa dobro, eto, opet ja našom igrom i nisam zadovoljan, mnogo padova, nesmjerno ozbiljnoj ekipi da se desi to da vodi sa dosta poena i da na kraju dođe u situaciju da taj set visi. Morali smo mnogo odgovornije da igramo i opet oni ništa tad nisu radili, nešto specijalno što smo mi jednostavno davali loš prijem, nismo mogli da smirimo napad i eto, to nam je bio glavni problem. Ja hoću samo da naglasim da pre prve utakmice polufinala trener Željko Bulatović je rekao da titulu je Zvezda uzimala uvek kada je gubila u seriji sa po 2-0. Opet, neću da kažem da se oslonim na to. Mi kad smo krenuli sa tom pričom, izgubili dve nesrećne utakmice po 3-2, opet Partizan je odigrao na jako visokom nivou. Mi smo posle toga uspeli, eto, to nije neki, gubiš u setovima 2-0 pa da je jako teško dobiti, nego opet to je cela utakmica. I svaku utakmicu smo krenuli maksimalno što se tiče odnosa. E, i to nam je pomoglo da na kraju uspemo da savladamo.